Većina vas nije pokazala svoje mišljenje. Danas, kako nije bilo izbacivanja, nije emisija tri dana tokom dana žalosti, zadrugari su mahom glasali za Kristina Golubovića za vođu. Tom prilikom on bi pokupio svoje stvari u Beloj kući i preselio se u hotel zadruga gde bi boravio s omiljenom osobom koje će večeras izabrati kao i potrčke. Tačnije, izlazi iz zadruge, iz tog okruga i odlazi u hotel. Ja sam jutros razmišljala, glasat ću za Kristijana, malo ću se ja uvući Kristijanu ako znam da će mi dati najmanji budžet jer je on rekao da nema lepo mišljenje o meni, ali ne brini, imam ja 20.000 u šteku, rekla Miljana. Ja ću ovaj put biti šlihtara jer me tako i zovu, ja isto glasam za Kristijana, nek mi da mali budžet pa šta bude. Većina vas nije pokazala svoje mišljenje, rekao je Tom.